U reality programu Zadruga, Sedam elita, slavi se rođendan, a ja Marko Janjušević, Janjuš, proslavlja svoj 39. rođendan. Međutim, ovoga puta na adresu Bele kuće stiglo je naravno i pismo, to jeste pokloni. Janjuševe kraljice zaista su spremile mnogo iznenađenja. Janjuš ima veliki broj vernih fanova i to apsolutno svi znamo. Da je bio u mnogim sezonama reality programa i negde je prirodno da je dobio i ogromnu armiju fanova. A ovoga puta Janjuševe kraljice zaista su se potrudile. Tako da, kraljice su u grupi skupljale novac kako bi mu poklonile i naravno prelepu rođendansku tortu. A na uplatnici se može vidjeti da su izdvojile neverovatnih 19.000 dinara za sve ono što je Marku Janjuševiću, Janjušu i potrebno. A Aneli mu je čestitala rođendan sa sljedećim rečima. Srećan rođendan mojoj ljubavi, čekala sam baš u 12. dan poklone, ja baš ne znam toliko citate da pišem, ali je od srca govorila je ona. Hvala ti puno ljubavi, baš si me obradovala, govorio je Marko Janjušević, Janjuš. Volim te danas i volim zauvek i srce pozadi baš lepo, rekao je Boža. Janjuše, srećan ti rođendan, evo, sve što sam mogao ja sam ti doneo, govorio je Uroš. Hvala sine moj, svaka ti čas, baš si se otvorio, govorio je Marko Janjušević, Janjuš. A onda Stanislav Krofak, koji je nedavno ušao u reality program, je rekao, evo za tebe Janjuše, jedan poklon srca, parfem za tebe, on je dobar čovek. Međutim, mnogi očekuju da li će se Kruna oglasiti, da li će poslati i čestitku u reality program ili njegova Ena, to će sigurno vrijeme da pokaže. Međutim, jedan odnos sigurno trese reality program, a u pitanju je i naravno Miona i Stanislav i Nenad Aleksić. Ša. Međutim, Miona i Stanislav su progovorili o svom životu, planovima, a Ša je zaključio da Miona nije raščistila sve sa svojim bivšim. On je od nje tražio da prizna istinu, dok je ona ubeđivala da to ništa nije tako. A komentari u reality programu su se nizali i pohvalili su Stanislava, Ša je to izluđivalo. Jesam li ja tebe držao na silu, pitao je Stanislav. Nisi, ali neke stvari mi nisu odgovarale. Našla sam te poruke, ali još neke stvari koje nisam i nikad neću reći, govorila je ona. U suštini imala je sve, ali nije imala ništa. Ja bih to tako rekao, govorio je Ša, kažu neki, tešio je sebe. A onda Stanislav kaže, trebalo je da je verim za novu godinu, ali ona nije ispoštovala dogovor. Mene samo nervira što je ona govorila neke stvari, meni su njeni roditelji pisali, ja sam sve poruke dostavio. Oni po svaku cenu žele da ona ne bude sa Šam, da se pomiri sa mnom, ali ja sam definitivno završio sa njom, govorio je on. Dečko je skroz na mestu, vidim da ne baca rovce i ne igra igrice, govorio je Nenad Aleksić Ša. Međutim, Marko Janjušević Janjuš setio se svoje čerkice, koja ga čeka u spoljnom svetu, pa je tako i rekao da se nada da će jednog dana da mu oprosti sve što je radio po reality programu. A u razgovoru s Aneli pričao je o deci i bio je na ivici suza. Moja čerkica je moje zlato i to ću uvijek tako da bude. Mnogo mi fali kada sam ovdje, ali sam nekako uvijek učim da je ovo moj posao i da sam ovdje došao da zaradim. Zbog toga mi često bude lakše. Ipak je to dobar novac, pa mogu svašta da joj obezbedim. Sa druge strane, znam da će njoj jednog dana skroz da bude dostupno sve ovo što se ovdje snima. Nadam se da će mi oprostiti jer nema baš lepih stvari. Ima smešnih, ali ovo sa ženama sigurno neće, govorio je Marko Janjušević Janjuš. Marko, oboje smo ušli ovdje da zaradimo i da ispričamo neku svoju priču. Ti si ušao iskren i nikom ništa nažal nisi uradio. Iz tebe su drugi izvlačili ludilo, ali nikada ti sam. Sve je dobro i nemoj se nervirati, govorila je Aneli koja je bila tu uz njega u momentima dok je i razgovarao o tome. Međutim, komentarisali su mnoge stvari u reality programu, a tako je i Jovana Cvijanović bila ljuta na Uroša jer navodno gleda Maju, sve se to nekako malo zakomplikovalo. Međutim, Marko Đedović žestoko je odbrusio Jovani i otkrio da je popila korpu od Uroša zbog svoje ne tako dobre prijateljice Maje Marinković. Pa tako je naravno i Đedović rekao.
Maja ti je trnu u oku, obratio se bolje njoj zbog koje te dečko i ostavio, govorio je Đedović. Kako da ne, odgovorila je ona i nije baš puno verovala u to. Iako komentari po društvenim mrežama su da možda ipak Uroš ima emocije prema Maji, da želi da bude sa Majom, a da Jovana sa druge strane je slepa pored očiju i ne želi da prizna sebi da ipak možda Uroš želi da bude sa Majom. A da li će to biti tako, svakako ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da naravno i ispratimo. Međutim, jeziva scena u reality programu liči na neki film, thriller, možemo tako reći. Kažu neki ljudi da Aleksića svo vrijeme prati šta mi ona radi, pa čak je i viri, a kamere su to i zabeležile, a javnost napolju nije prestala da komentariše. Krofak imao svoje izlaganje tokom podele budžeta, a Aleksića je izašao da ispuši cigaretu. Međutim, u jednom momentu imao nalet ljubomore, pa je svo vrijeme posmatrao i Mionu, kako bi bio siguran da nijednom nije pogledala Stanislava dok je pričao on za crnim stolom. A komentari po društvenim mrežama bili su i više nego šarenoliki. Kakav psiho, ovo je kao neka scena iz horror filma. Ovaj ša skroz je pukao. Njemu nema spasa. Nije ni mi ona čista kada trpi ovu bolest, tuga. Nema ovdje pomoći. Komentari po društvenim mrežama samo su se nizali. Jednostavno, mnogi se pitaju da li će zaista da mi ona se vrati Stanislavu. Da li će Šada prati svaki njen korak i zbog čega to radi? Treba da pusti devojku pa da na taj način otkrije da li ona želi da bude sa bivšim dečkom ili ne, jer na takav način će najbolje da zna. Ukoliko bude išao za njom, pratio svaki njen korak, od toga nema ništa i tu apsolutno nema poverenja. To su komentari po društvenim mrežama, javnost komentariše, možda bi bilo i najlepše i najbolje kada bi pustio devojku da sama raščisti, da vidi kuda, kako, zašto i zbog čega. Da tad bi možda bio i najbolje ubeđen da li će biti sa njom ili ne i da li će ona biti sa njim ili ne, a na ovaj način da je prati i da jednostavno ovako se ponaša, kažu neki, apsolutno nema smisla. Međutim, kada je počinjao reality program Zadruga Sedam elita, Lepi Miće imao je, možemo tako reći, jedan tužan intervju, ako je verovati komentarima po društvenim mrežama, pa je tako i otkrio da je ovo posljednji reality za njega i da nakon ovog realitija ide u penziju. Da li ćemo se mi zaista oprostiti od Lepog Miće ili je to samo rekao onako da bi rekao, vreme će sigurno da pokaže. Međutim, kada je reč o još jednom popularnom reality učesniku, tačnije reality učesnici, Miljan Nikulić, navodno pojavio se neki moćnik iz Švedske koji je spreman da čak i plati 50.000 evra za našu Miksi. Da li će taj moćnik doći pa da se upozna sa Miksi, da iskešira toliku svotu novca, to ćemo sigurno da ostavimo na vremenu da i saznamo i da ispratimo. Ali nema sumnje da Miljana Kulić nikoga ne ostavlja ravnodušnim, pa tako ni tog moćnika iz Švedske sigurno nije ostavila ravnodušnim, pa i čak i taj čovjek navodno spreman da iskešira neverovatnih 50.000 evra za našu najpopularniju reality kraljicu Miljanu Kulić.